Bez publike ne postoji umetničko delo, to je privatna zabava. Ja sam imao tu nesreću da neke od najvećih umetnika našeg vremena vrlo dobro znam i privatno, i verujte mi, ne želite da se družite sa njima. Ja sam se, brate, zamerio svima kojima sam mogao. Ja sam samo mali državni službenik koji vodi najbolji orkestar u ulici. Ljudi moji, koji je ovo bre, ovo kao bitka za Moskvu. 6 sati, razumeš? Daj da zapalim cigaru. Ne mogu pričati. A možete da pušite 2 sata. i u kadru, nije... Pa nema smisla. Ivane, prvi koncert koji je bio za vas bitan, da li je uticao na to da izaberete profesiju pijaniste ili nekako uticao na život? Ja mislim da prvi koncert, ja ga se naravno ne sećam uopšte, ali ga znam po porodičnoj legendi. Ja sam bio sa svi mali, bili smo u Dubrovniku, Monique de la Brichevillerie je svirala 5. koncert Beethovena. Ja sam bio u publici sa mojim roditeljima, naravno ja se toga uopšte ne sećam, ali mi je bilo fascinantno posle puno godina kada sam prvi put počeo da slušam muziku i da je reagujem, na koji način sam uvek reagovao na 5. koncert Beethovena, odnosno na nekakve delove. I mene je to ubedilo u tome da zaista naša sećanja su vrlo varljiva i da ostaju u nama i one stvari kojih se ne seća. Je li vam bio posle u repertuaru 5. Beethovena? Ne, nisam ga nikad svirao, ali verovatno postoje te neke stvari koje sam toliko voleo i toliko se nalaze već u meni da naprosto mi se činilo kao potpuno suvišan napor da još realizujem, da ih naučim tekst, jer nužno kada čovjek ulazi da radi neku stvar, povremeno se gubi zapravo ona fascinantna magija koja postoji kada ste samo slušalac. Ako bih nešto želeo sada u svojih 50 i nešto godina, to je da u stvari ne znam note, da ne znam harmoniju i da imam onu potpunu fascinaciju samo zvukom koji dolazi kao zaista jedna magija. Koji su još možda kompozicije? Poput 5. Beethovena, koji su za vas magija koje ne želite? Drugi koncert Rahmanjinova, Dobro. koji mi je bio potpuno isto, tako se toga sećam, onog vremena kada su još bile vinilne ploče i izvođenja, recimo, Aleksisa Weissenberga. U to vreme se meni to činilo nešto potpuno neverovatno, a opet kako sam došao do Aleksisa Weissenberga, to je bilo zašto je tada postojala neka emisija, ja mislim da se zvao Jacques Chancel, koju je vodio. Išao je jedan put nedeljno na našoj televiziji, to je bilo vreme kad smo imali 2 televizijska kanala i tu se čekali, tu su se predstavljali zaista ljudi koji u tom trenutku su predstavljali zvezde klasične muzike. Seća se, tad sam prvi put čuo koral Baha iz kantate 147, Weissenberg je svirao zajedno sa bečkim dečacima i tako onda je to. Puno ima tih nekakvih snimaka iz tog najranijeg detinjstva koji su na mene uticali. Pre malo više od godinu dana je preminuo vaš profesor, Sergej Dorjanski. Sergej Dorjanski, da. Kakvi su bili vaši odnosi sa njim? Pa mi smo ostali u kontaktu i kad sam ja otišao iz Moskve i bilo je to vreme kada su profesori učili studente ne samo sviranju na klaviru. I zapravo to je vreme gde mi smo skupljali od njega znanja, ne samo kada je sa nama radio. Tada je postojala tradicija da se slušaju časovi drugih studenta. Mi smo odlazili kod njega kući. On je, kako da kažem, znao da nas zainteresuje i za sport, i za film, i za balet i naprosto negde čovek povuče iz tog vremena, bar sam ja povukao, da ako imaš dovoljno znanja, onda mogu i knjige Dostojevskog da ti izgledaju kao kriminalni romani. U svakom slučaju, ja se sećam svojih profesora i konkretno Sergeja Dorjanskog uvek sa velikim zadovoljstvom. On je imao puno strpljenja
za nas i ako ga se negde setim, to je uvek kako sedi u ćošku u toj prostoriji gde smo mi imali časove gde su postojala 3 steve i klavira sa svojom leptir mašinom i povremeno je delovao kao da je malo pridremao, ali ne do Bog da čuje nešto što mu se ne dopada za instrument, u tog trenutka je skakao. Da. Kako ste vi upisali kod njega? To je, znate da ste bili kod, ko zna, taj zna, bili ste kod Timakina. Ne, nisam ja bio kod Timakina. Mene je Timakin zapravo ovde čuo i razgovarao sa mojim roditeljima i sugerisao im da ja odem u CMŠ. Međutim, CMŠ nije te godine primao studente čiji roditelji nisu živjeli u Moskvi, zato što je bio neki problem oko njihovog internata, tako da je on tada savjetovao da polažem na muzičkom učilištu. Ja sam bio u klasi Borisa Romanova i kod njega sam završio srednju školu i posle toga sam polagao prijemni za konzervatorijum i Sergej Dorenski me izabrao. Da. Šta je klasična muzika? Šta je klasična akademska muzika? Vidi, šta je uopšte muzika? Ja nemam odgovor na to pitanje šta je klasična muzika. Muzika je muzika. Mislim, mi u krajnjoj liniji ne prepoznajemo ni jedan period u istoriji bez muzike. To je druga stvar što je naša percepcija muzike sada u 21. veku drugačija nego što je bila pre 1, 2, 3, 5 ili pre 20 vekova. Ja pretpostavljam da je za nekog našeg pretka u pećini muzika bila i kad je udarao svog komšiju sa motkom po glavi ili kada je samo slušao zvuk kiše ili kada je slušao zvuk vetra. Ali nikad se nisam ja bavio tim pitanjem šta je muzika. Mene više interesuje kako muzika na nas sada deluje i na koji način mi moramo ponovo da uhvatimo ritam sa jednom novom vrstom naracije za ono što postoji već više vekova. Znači, nama je potreban zapravo novi narativ ukoliko ne želimo da izgubimo publiku klasične muzike. A zašto je to bitno? Zašto je bitna klasična muzika za čoveka? Konkretno za vas. Pa samo da se vratim za ovo za narativ, pošto je to jedna od stvari koje mislim da je jako bitna. Evo recimo, uzmi muziku Beethovena. Ja moram da priznam da dugo vremena je ona mene ostavila prilično nekako ravnodušan. I imao sam ozbiljan problem, pokušavao sam, znači, i čitajući različite knjige i čitajući njegova pisma i razna naprosto cela ta priča, čitav taj jezik, pa priroda, pa ovo, nije me se nigde dojmilo. I onda sam prvi put kada sam gledao Paklenu pomoranđu sa Beethovenovom muzikom, meni je nešto u potpunosti kliknulo u glavi i shvatio sam da mi ne treba da tražimo asocijacije i osjećaje 19. veka sada kada slušamo Beethovena, nego treba da tražimo ono što je nama blisko. I to je taj novi narativ koji ja mislim da je potreban. A nama je muzika potrebna kao što nam je potrebna kultura. Zato što isto, ne postoji ni jedan jedini period u istoriji čovečanstva bez kulture. Znači, to ti je jedna od potpuno prirodnih potreba koju možda neki ljudi ne prepoznaju, ali hteli, ne hteli, ona utiče na njih. Da li je akademska klasična muzika, da li je to elitistička umetnost? Da li je klasična muzika elitistička umetnost? Ne. Ja mislim da nije. Ja mislim da je to potpuno pogrešan. Znaš, ajde da ne govorimo tu samo o muzici, to možemo da govorimo kompletno o kulturi. Kultura ne bira stranu.
kultura je nešto što pripada apsolutno svima, čak i onima koji je se odriču. Dobro. I to je, kako da kažem, mi govorimo o nekakvim vrednostima koje mislim da nema potrebe da na teoretski način objašnjavamo ljudima da im je to nešto što im je potrebno. Daleko je bolje kada se to ide upravo onim emocionalnim pristupom u kome ljudi prepoznaju. Vidi, ja imam najneverovatnije iskustva što se tiče naše publike. Recimo, ja imam poznanike koji, davno je to bilo vreme, znači, Filharmonija nije imala rasprodate sezone, nije imala ovaj broj publike. Ja sam onda razgovarao sa nekim mojim drugarima i želeo sam da ih izanimiram da dođu na koncerte, da postanu... I ja sam povukao jedan od najluđih argumenta i rekao sam mu, pogledaj, druže, kaži mi jedno mesto gde možeš da budeš 2 sata i da te niko ne drnda, da ti ne zvoni telefon, u društvu si, ali ne moraš ni da pričaš ni sa kim. Nemoj da se naprežeš uopšte da ti se ono što slušaš, da ti se dopadne ili da razumeš, možeš 2 sata da razgovaraš sa sobom. Si u pitanju je vrlo uspešan advokat koji zaista nema puno vremena. Tim principom, on je meni posle nekih godinu dana rekao da je postao potpuni zavisnik od petka, kada mi imamo koncerte na Kolarcu, jer to je vreme kada on ima 2 sata vremena zapravo za razgovor sa sobom. Mi jako često polazimo od toga da ono što čujemo baš mora da nam se dopadne. Ja uopšte nemam taj princip ni kad idem u restoran, jer da je tako ja bi jeo samo junk food i pice po ceo dan. Volim da čujem različite stvari, volim da probam različite stvari, volim da razgovaram sa ljudima koji imaju različita mišljenja i ja na taj način gledam i muziku, gledam i kulturu. Nije to sada nekakav zabran u kome se nalaze samo nekakvi pametni, savršeni i visoko moralni ljudi. Ja sam imao tu nesreću da neke od najvećih umetnika našeg vremena vrlo dobro znam i privatno, i verujte mi, ne želite da se družite sa njima. Ali to nije uopšte bitno, zato što ono što oni stvaraju i ono što ostaje, to je zapravo jedna od tih velikih vrednosti čovečanstva. Da, ali recimo ako pričamo o nekoj komplikovanoj muzici koja već zapravo je nastala pre 100 godina, tipa Stockhausena, na primjer. Da. Većini nepripremljene publike, ta muzika će biti odbojna, no tako? I isto tako čovjek koji recimo zna nešto više o Wagneru, veće su šanse da on uživa u 5 sati njegove opere nego čovjek koji dolazi nepripremljen. Ne mislite tako ili... Pa znam, ali isto tako bi pogledali jednu stvar. Ja verujem da za one koji nisu pripremljeni, svaka modna revija izgleda kao skup, kako ti kažem, ludaka na esidu. I pri tome i dalje postoji fashion kanali i niko nema sada potrebu da se pravda što ne razume, ili ista stvar je i u konceptualnoj umetnosti, sve je postalo beskrajno ozbiljno. Sve zahteva nekakvu, kako ti kažem, užasno veliku intelektualnost. Svi očekuju da im se otvori treće oko zato što će da čuju Stockhausena. Ma neće im se otvoriti ni ako ne slušaju Stockhausena, ni ako ga slušaju. Tako da, vidi, meni opet govorimo o tim različitostima. Znači, naprosto, kada slušaš celo veče valcere Strausa, oni postaju neponovljivo dosadni. Ali, ako ti slušaš po neki valcer Strausa uz nešto što predstavlja potpuni antipod tome, onda i taj sam valcer postaje daleko interesantniji. Mislim, mi smo postali ljudi koji traže konstantnu senzaciju, prijatnost i da ono što im se dešava da bude im baš potpuno savršeno. Pa ne biva. Dobro. 3 najbolja živa srpska akademska muzičara u ovom trenutku, za vas? Ne mogu tako. Da ti kažem, to upravo se kosi sa mojim kompletnim pristupom i umetnosti i sve. Čemu sada rangiranje? Ne bude rangiranje. To se menja bukvalno iz dana u dan. Evo, na današnji dan. Sreća
posao kojim se mi bavimo je što to nije trka na 100 metara, u kojoj samo jedan može da prođe prvi kroz cilj. Sreća našeg posla je što zapravo često sam proces rada postaje podjednako važan koliko i rezultat. Ali ja nikada nisam pristajao, veruj mi, na onu varijantu koji ti je omiljeni kompozitor, koji ti je omiljeni izvođač, ta vrsta rangiranja, meni se to uopšte... Shvatam, ali ajde da zamislimo ovako, da će ovaj intervju da gledaju ljudi koji jako, jako malo znaju o izvođačima klasične muzike. Pa zašto? Odlično. Koji bi vam pali na pamet ovako. Znači, to ne znači da su oni bolji u datom trenutku. Ma ne, da ti kažem jednu stvar. I sad ću ja da im kažem nekakva 3 imena i šta će se onda desiti? Koji će oni možda da googlaju, pa da slušaju? Neće sigurno. Ali mogu da im kažem da odu recimo u ovom trenutku na Instagram, da ukucaju classical music i jednostavno da isprate u formi koja je nama prilagođena sada savremenim ljudima, znači od tih 60 sekundi gde će dobiti ekstrakte, znači svega, od Langa do nekih čija ni imena ne znaju, ali se bave nekakvim crossoverom u ovom trenutku. Ipak je potrebno da malo ljudi ulože napora i da sami istražuju ono šta će im se dopasti ili ne. Jer je smešno da ja preporučujem nekome ko ne zna ništa o klasičnoj muzici, da mu ja budem taj koji će da mu preporuči. A ja se time bavim čitavog svog života. Ali naše vreme je sada idealno i bolje nego i jedno ranije, zato što su dobri sadržaji, kvalitetni sadržaji dostupni i besplatni. To zaista nije bilo. Znaš, meni je neverovatno da mi, dok smo bili studenti u Moskvi, recimo, meni su meseci trebali da pronađem kompletno snimke 10 onih kompakt diskova koje je snimio Rahmanjinu kao pijanista. Da. Jer to je, recimo, interesantno da većina ljudi, čak i oni koji prate, ne znaju, recimo, kako Rahmanjinov svira Mozarta. Moj omiljeni pijanista je Rahmanjinov, da. Imaš odličan ukus, to moram da ti kažem. Ali koliko je meni trebalo vremena da pronađem te diskove? Sada, u ovom trenutku, na YouTube-u, jednim klikom ti imaš to sve besplatno. Ili note. Ja se sećam, tad se bio je hit u Moskvi kad smo studirali Schultz-Evlerova obrada na lepom plavom Dunavu. Ne možeš nigde da nađeš note, ja sam ih našao negde u Beču jedva. Sad u ovom trenutku ti to možeš PDF da skineš u potpunosti besplatno. Znači, mi smo imali poseban predmet na konzervatorijum, recimo istorija pijanizma, seća se profesor Činav je to predavao i zaista nam je donosio dragocene snimke, ali to je sve bio jedan proces, dok pronađeš snimak, dok ga čuješ i sve ostalo. Sada u ovom trenutku sve je to dostupno. Dokumentarni filmovi, ja sam mislim da sam spomenuo ovog Šansela i njegove emisije. Sada takvih emisija imaš na ton. Sada je moguće naći poređenja različitih pijanista. Tako da, ali ako nekoga interesuje, znači, da otkriva neke nove stvari, ja mislim da su ovo savršeni mehanizmi komunikacije preko Instagrama, preko društvenih mreža, gde zaista se postavljaju i sami veliki muzičari na taj način komuniciraju sa svojom publikom, mogu da vide ekstrakte onoga što je interesantno, ali ovako kad mi neko sad kaže izaberi mi 3 Ali kolike su šanse da tamo, na tim profilima, oni naiđu na naše muzičare, nije bitno da li žive ovde ili negde vani, osim, naravno, Nemanje Radulovića? Pa, znaš šta, naši su vrlo malo prisutni. Ja moram da kažem da je to sam primerio, Nemanja je zaista tu napravio sjajnu stvar i on izvanredno komunicira sa ljudima, ali to zaista ne može da se prebaci odgovornost na publiku, to je više odgovornost naših muzičara na koji način komuniciraju i koliko im je stalo da dođu do šire kruga ljudi, jer znači, ako je nešto donelo ovo vreme, to je da zapravo ti sada iz neke žmerinke
možeš da komuniciraš na isti način sa svojom publikom kao da živiš na Manhattanu. Kako je bilo Jugoslavija? Pa bilo dobro. I sad, prvo dva pitanja koji su lično meni najzanimljivije. Kraj 90-ih godina. Mnogi ljudi čiji mišljenje ja cenim, smatraju da ste vi najbolji, u stvari neki govore i jedini pravi jugoslovenski muzičar još od trenutka Ive Pogorovića. Pričamo o akademskoj muzici. Mi lično razmenjujemo i jedva čekamo da dođemo do kaseta sa vašim snimcima dok ja studiram. Iako već vi u tom trenutku, ako se ne varam, ne svirate, to je 2002. 3. 4. 5. Zašto vi u trenutku, kako ja to vidim, pika svoje slave i prosto muzičke neke forme, talenta, svega toga, vi odlučujete da napustite scenu i postajete muzički menadžer? Pa, zato što onog trenutka kada sam postao direktor Beogradske filharmonije, ja sam naivno mislio da je moguće nastaviti i jedan i drugi posao paralelno. Brzo sam se uverio da ako bih krenuo tim putem, trpeli bi i jedan i drugi posao, a u tom trenutku to je bilo, filharmonija je bila za mene nešto novo, bila je veliki izazov i ja sam zaista mislio da ću moći za par godina da postavim te stvari i da onda nastavim da se bavim i jednim i drugim poslom. Međutim, ima jedan fenomen. Znaš, sviranje na klaviru ja nikad nisam doživljavao kao posao. To je zaista jedna vrsta načina razmišljanja. To je jedna vrsta misije u kojoj nije pitanje samo vremena koje ćeš ti da provedeš za instrumentom. U vreme dok sam svirao, meni je bukvalno onaj repertoar koji sviram ili onaj repertoar koji želim bio sve vreme na pameti. Ili kako je moj pokojni Ćale govorio, veliki glumci zapravo ne idu u pozorište. Oni samo povremeno izlaze iz pozorišta i dolaze kuće. I međutim, ja kada sam to shvatio, ja sam imao na samom početku mog mandata, sećam se da je bila neka serija koncerta koje sam trebao da odradim u Italiji, nekih 10 koncerta, pa sam ih ja pomerio, pa sam ih onda posle toga još jedan puta pomerio, a onda je bio još jedan interesantan podatak što su počeli da se javljaju razni menadžeri koji su iznenada prepoznali moj neponovljivi talenat i počeli čak da mi nude daleko veće honorare nego što su bili, što bi naravno podrazumevalo ono uobičajeno burazersko tante za kukuriku, kako funkcionišu mnogi muzičari u svetu, da znaš, ti nekoga pozivaš sa pozicije na kojoj se nalaziš, on tebe poziva, vi jedan drugog aplaudirate i govorite, sestro slatka, koliko si ti genijalan, ali od toga nema nekakve naročite koristi publika. Tako da sam ja u tom trenutku, meni se činilo kratkotrajno zaustavio svoju karijeru, međutim to se onda produžilo iz godine u godinu i nekako me je toliko obuzeo ovaj posao u filharmoniji i ta želja da zajedno sa tom jednom novom generacijom muzičara koji su se ovde pronašli zaista napravimo nešto što nikada nije bilo na ovim prostorima. To je jedan orkestar koji može da se predstavi i u Moskvi, i u Carnegie Hallu, i u bilo kojoj nemačkoj sali. Drugo, tu su susreti sa zaista vrhunskim i dirigentima i muzičarima, tako da sam ja zatvorio svoj klavir na evo već 20 godina. Međutim, ono što je interesantno, nije to meni nešto naročito, ni ne mogu da kažem da sam ja zbog toga patio, a dovoljno sam skroman da ne mislim da je bilo šta istorija muzike time izgubila. Ali, u svakom slučaju,
sticajem okolnosti, pošto sam imao jedan pad i povredu kičme, ja sam naprosto posle toga, posle punih 20 godina, ponovo otvorio klavir, čisto za sebe. O tome ćemo još da popričamo kasnije. Čisto za sebe, tako da šta će doneti sutrašnji dan ili za godinu dana, to stvarno u ovom trenutku ne mogu ni na koji način da predviđam. Hvala Tasovcu menadžeru, ali da li ćemo i kada ćemo dobiti nazad Tasovca muzičara? Ko zna šta nosi dan, šta nosi noć. Mogu da ti kažem da sa stvarno nekim velikim zadovoljstvom posle pauze od 20 godina ja sam ponovo otvorio klavir bez ikakve ambicije i bez ikakve posebne namere da bilo šta sa time radim javno, ali naprosto uživam u tim nekim trenucima koje posvećujem sam sebi i sviranju. E sad, zanima me budžetska struktura Filharmonije. Koliko zapravo, ajde da kažemo, koliki procenat od celokupnog budžeta Filharmonije se pokriva, ko je osnivač, grad ili Ministarstvo kulture? Republika, mi smo republička ustanova. Koliko, recimo, para dolazi iz Republike, kolika je realna zarada od karata, sad nisu mi potrebne cifre, ali ako znate te procente i to, kako to funkcioniše? Ti kažem, to je stvar koja se menja iz godine u godinu i ja mogu da konstatujem da je samo finansiranje Filharmonije sada u ovom trenutku najstabilnije. I ako poredimo sa onim vremenima kada smo pre 20 godina zajedno kretali u ovu avanturu, ja govorim o čitavo ovo jer došlo je do jedne smene generacija, mi pojedinim godinama, znači da nismo imali jake sponzore, a mislim da mi ne bi mogli da održimo ni trećinu koncerata koje smo držali i kada se govori o toj, znaš, finansijskoj strukturi, tu je jako bitno bilo, ja govorim o vremenu pre više od 10 godina, pre 20 godina, kada su naši budžeti bili toliko mizerni da smo zapravo jedini način kako smo mogli da dovedemo tada umetnike, to je bilo preko ličnih kontakata. I na svu sreću ja sam tu imao dosta široku tu listu, tako da je odmah od samog početka, kad smo krenuli u planiranje sezona, zaista smo vrlo brzo pokazali jednu ozbiljnu razliku u odnosu na ono kada je bilo ranije, kada je zaista, znaš, ja se teško mogu i da pretpostavim to vreme kada je Filharmonija, recimo, prodavala između 18 i 60 ulaznica po koncertu. A sada imamo rasprodate sezone po godinu dana unapred. Ali čitavu našu strukturu uspeha smo gradili na, da kažem, malim, sitnim koracima. Jer prva stvar je bilo napraviti te planirane sezone, a ne da se ad hoc prave koncerti kada se stigne se, ali to je nekako toliko puta, meni se čini već ispričana priča da sada u ovom trenutku više radimo na tome kako treba da izgleda vizija Filharmonije za sledećih 5 godina sa izvesnom stvari da ćemo ostvariti možda i najveći cilj ove generacije, a to je izgradnja nove zgrade Filharmonije, koja će sigurno predstavljati jednu potpuno novu etapu, jer mi, verovali ili ne, na početku 21. veka još uvek u Srbiji nemamo ni jednu koncertnu dvoranu koja je adekvatna za simfonijsku muziku. Da. A da li postoje, recimo, ajde kažemo, kada se pravi plan, kada ja ne znam da to pravi vaš knjigovođe ili neki savet, ne znam prosto kako to funkcioniše, da recimo, ne znam, evo znamo da nam Republika pokriva, ne znam, plate, struje i tako dalje, a to sve što... Pa pogledaj jednu stvar, znači mi imamo, znači sistem finansiranja je takav, znači da su plate i ono što su režijski troškovi pokriveni svim našim institucijama kulture. I to predstavlja često Milena Garfield, koja piše, po mom mišljenju, jako interesantne
članke o menadžmentu u kulturi, upravo govori da je to jedna naša prednost koju vrlo često mi ne vidimo u poređenju recimo sa Amerikom, koja maksimalno koliko uspe da dobije budžetskih sredstava, opet preko nekih fondova i svih mogućih konkursa, to je možda nekih 20 do 30%, to su najuspešniji primeri. Kod nas je to upravo obrnuto, zato što smo mi, da kažem, nekih 70% sigurno pokriveni sa onim što je budžet, a ovaj ostatak moramo da nabavimo, ako smo dovoljno ambiciozni, da nam je cilj da uspostavimo, da budemo konkurentni sa drugima, moramo da, ali to naravno ne radi nikakav knjigovođa, i kada planiramo sezone, mi krećemo od onoga šta je prvo naš cilj. Znači, šta mi želimo te sezone programski da prikažemo našoj publici, koja je glavna tema sezone. I mi nikada ne planiramo samo jednu godinu. Naravno, nego planiramo uvek po 2-3 godine i onda dolazi do onako finog, da kažem, prebacivanja iz jedne sezone u drugu, pravljenje onoga, mora čovjek i da oseti ono šta je nekakav puls publike ili puls vremena u tom trenutku. Znači, ako, evo, čisto da li sam dobro shvatio, pošto sam ja finansijski, potpuno matematički osakaćena osoba. Dakle, postoji neka baza koju pokriva država, to u pozorištima, to je rekli ste u svim institucijama. U svim institucijama kulture. A sve ostalo što institucija hoće, zavisi od ambicioznosti. Zavisi apsolutno od ambicioznosti i zavisi od toga koliki ti je programski budžet. Ja sam se uvek borio za to da programski budžeti takođe napreduju, jer to je jedini način da zapravo imamo pravi uspeh, jer ukoliko nemaš novac za produkciju, to je to. I naravno, u našim okolnostima, za sve, i za one koji su privatne institucije kulture i za državne institucije kulture, još uvek je država ta koja je glavni finansijer. Dobro, a sad, recimo, da je vaša ambicija da dovedete Sir Simona Rattla ili Teodora Kurenzisa da diriguje Beogradskom filharmonijom, bar na jednom koncertu, znači nekog glavnog dirigenta. Što pa možda bude ambicija da... Koliko je realna ta ambicija? Pa, ne morate da govorite sad o ciframa koliko koštaju njihovi honorari. Ja mislim da ta ambicija nije realna, ali ne zbog finansija. Siromašne su ne one zemlje koje nemaju novca, nego one koje nemaju velike projekte. Aha, jasno. Isto tako, onog trenutka ukoliko ti želiš da obezbediš prvo novac, pa da onda vidiš sa tom nekakvom kesom iz koje možda zavatiš koliko ti treba, da li ćeš da dovedeš Simon Rattla ili ćeš da dovedeš Gergijeva, nije to pravi put. Potrebno je potpuno organski da ti rasteš, a to nije uvek samo pitanje novca. Jer zaista ništa ne bi vredilo u ovom trenutku da za mladost iz Lučana da im dovedeš Mesija u tim. Ne bi od toga mladost iz Lučana igrala Ligu šampiona. Ali ukoliko postaviš sebi male ciljeve, a to je da jednostavno, mi smo uvek išli malim koracima, ja mislim da sam to spomenuo. Znači, meni je cilj bio da mi postanemo prvo najbolja i najprepoznatljivija institucija u Srbiji. Sledeći korak je bio da postanemo najprepoznatljivija institucija iz Srbije, bar u regionu. I onda kada ideš tim putem, onda, kako ti kažem, nije sada pitanje da li će tvoj budžet biti X ili Y, nego je pitanje šta ćeš ti sa tim budžetom da uradiš. Da, jasno. A koga bi se najviše volili da dovedete? Da postoji projekat i da može da bude solista, može da bude dirigent, kako god. Znaš šta, ja mislim da je prva stvar, ovo sada što ću da kažem nije uopšte politički odgovor ili moja potreba da budem politički korektan. Ja mislim da šefa dirigenta Gabriela Felca, koga imamo u ovom trenutku,
da je to nešto apsolutno fantastično. I da je ta vrsta energije i poštovanja između muzičara i njega, da je to win-win situacija. Mi sa druge strane imamo to dugogodišnje prijateljstvo sa Zubin Mehtom, koji zaista jako pažljivo prati sve ono što se dešava ovde u Beogradu i u svakoj situaciji je bio tu zaista sa pravim profesionalnim savetima. Ali ja sam u ovom trenutku jako zadovoljan sa šefom dirigentom kakvog imamo, zato što u čitavom regionu ne postoji niko koji je u ovom trenutku bolji od njega. Kaži mi jedno ime, a pratiš situaciju koja može da se uopšte poredi. U regionu ne. Može da se poredi sa njim. Pa ja sam skroman čovjek. Meni je ono dovoljno da budem najbolji u ulici i ne moram ja dalje da idem od toga nigde. Ali je jako interesantno ovo pitanje. Znaš, nekada sam ja tačno znao koga želim da dovedem do mojih dobrih poznanika, velikih imena, znaš, u sezonu, da jednostavno bude tu, izbriljira i sve ostalo. Ja sada više razmišljam ne o pojedinačnim koncertima, nego onome šta je celina na kraju godine. Aha. Koja je to poruka koju smo mi tom sezonom poslali? Šta smo sve čuli u različitim izvođenjima? Naravno da mi u svakoj sezoni imamo, u ostalom, vidi, ako pogledaš i uporediš programe Beogradske filharmonije, i sa Berlinskom, i sa Bečkom, i sa Njujorškom, vidjet koliko tu ima preklapanja sa imenima koji nastupaju. A mi smo pri tome već navikli jednu stvar, da mnogi od ovih najvećih zvezda, mi smo prvi koji ih predstave u našoj sezoni i onda posle toga oni ljudi normalno se vraćaju i sa recitalima i sve ostalo. Ja sam jako zadovoljan sa tim jednim standardom koji smo mi uspostavili, a to je da znam da svako od ovih umetnika koji dolazi kod nas, on će držati taj jedan visoki standard koji je Filharmonija uspostavila. Pre 20 godina mi to nismo mogli, jer su nam koncerti malo bili, znaš, fenomenalan pik, pa onda nešto drugo. A ovako, sada zapravo većina ljudi koja dolazi na koncerte Beogradske filharmonije, ukoliko uspe da nabavi kartu, oni čak ni ne gledaju ko je na programu. Jer oni znaju da je to jedna vrsta standarda i da je to ono što u krajnjoj liniji predstavlja u ovom trenutku i nekakve evropske standarde. Dobro. Srpski muzičari van Srbije, da li možete da uporedite uslove za njih u našoj filharmoniji i negde, ne pričamo sad o elitnim nekim orkestrima, ali recimo nekim manjim ili srednjim orkestrima, i da li se i kako radi na njihovom vraćanju u Srbiju? Pa, mi smo imali već jedan talas veliki vraćanja koji je bio negde otprilike pre nekih 10 godina, kada je zaista veliki broj naših ljudi iz Francuske, iz Austrije, iz Amerike se vratio upravo prepoznajući šta se dešava u tom trenutku u filharmoniji. Ti sada kada gledaš biografije naših muzičara, to su zaista ljudi od Juilliarda do konzervatorijuma u Parizu koji su sada članovi filharmonije. Međutim, desila se još jedna stvar. Orkestar u ovom trenutku je zapravo, pozicije su popunjene. I u trenutku kada se raspiše neko novo radno mesto, sada su počeli da se prijavljuju ljudi, ne samo naše iz inostranstva. Mi smo recimo imali, sada pre ove korone, nama je jedan od prvih trombona položio audiciju čovek iz Londona. I svira, znači, deo sezone tamo, deo sezone ovde. Neki od naših najtalentovanijih mladih muzičara su zauzeli pozicije sada u orkestru. Ono što mi radimo, još pored ovih naših redovnih koncerta, to je ovaj projekat Filhademija, u kome, znači, jedan put godišnje pravimo audiciju, poslednji put se prijavilo 100 naših mladih muzičara, izabrano je negde 40. Naši muzičari onda sa njima rade, drže im majstorske kurseve, ali ne samo što se tiče sviranja. To su
zapravo sa njima i razgovori od toga kako prevazići tremu, do toga šta znači taj proces rada u orkestru, šta znači kolegijalni odnosi u orkestru i tih 40-ak koje su izabrali posle audicije, onda imaju jedan koncert sa nekim od velikih dirigenata gde oni za svakim pultom sedi jedan iskusan muzičar i jedan mlad. Ja mislim da je to je uzgled bude rečeno ideja koju smo mi započeli sa Zubin Mehtom pre nekih 10 godina sa idejom da u jednom trenutku, kada budemo imali našu dvoranu, to možda preraste u orkestarsku akademiju. Jer mi živimo u vremenu u kome, da kažem, pedagoški pristup koji je nekada davno ovde postojao, ne znam da li postoji i dalje, u kojoj se deci plasira da će biti solisti i u kojoj ako baš im ništa ne bude išlo u životu, će moći da sviraju kamernu muziku, a ako im baš ništa ne bude išlo u životu, moći će da možda budu u orkestru. To nije tako, zato što je posao u orkestru u ovom trenutku prvo veliki broj solista i sami rade u orkestru i to nije samo iz finansijskih razloga, zato što radite sa velikim dirigentima, predstavlja rast pojedinačno za svakog muzičara. Naši muzičari iz orkestra nastupaju u kamernim ansamblima, oni nastupaju i kao solisti, oni nastupaju kao sjajni solisti, ja mislim da su oni zapravo elita našeg muzičkog sveta i zaista možete svugda da ih vidite. Ja sam bio na jednom koncertu hora manastira Kovilj, pa sam se živo uprepastio kad sam vidio da nema ni jednog filharmoničara. Ali to je najviše zato što nemamo nikoga u manastiru. Ne, oni su zaista svuda i oni su sve. A što se tiče naših muzičara, mi imamo sa mnogima od njih zaista kontakte i oni dolaze iz godine u godinu ovde, nastupaju kao solisti, ima tu apsolutno sjajnih muzičara, ali oni su se u jednom trenutku opredelili da žive u nekoj drugoj sredini, što ja apsolutno podržavam i mislim da jedno od velikih dostignuća našeg vremena je upravo da možemo da biramo gde hoćemo da živimo. Jasno. Sad, imali ste 2 slogana. Hvala vam što ne dolazite i nije za svakoga sa prazilukom u notama. Čija je to bila ideja? Ovaj prvi je bio moja ideja, a ovaj drugi je nastao ovde, u to vreme ja nisam bio u Filharmoniji, bio sam u ministarstvu. To su moji smislili ovde u Filharmoniji, izgledalo im je dovoljno provokativno. A što se mene tiče, moj omiljeni slogan je u inat svima i uprko svemu. Da, seća se 2011. mislim sezona. Ali kako se to ne kosi sa tvrdnjom da muzika nije elitistička? Pa, da ti kažem nešto, prvo, nije nužno u svakoj marketinškoj kampanji biti neverovatno dosledan. Neki put su neke stvari samo na nivou provokacije ili na nivou štosa. A ovo konkretno za ovaj slogan, znači to je taj period od neke 3 godine kad i nisam bio ovde i apsolutno nisam želeo, jer ako je nešto meni ovde super u Filharmoniji, to je što zaista imam tim ljudi koji donosi sam odluke i funkcioniše sa mnom ili bez mene. Na to ću baš da se vratimo o timu. Ali, dakle, ti slogani takvog tipa, oni su isključivo provokacija, da bi se o tome pričalo i Filharmonija dobila još više u marketingu. Ja ne mogu da ti pričam o ovom sloganu zato što nisam učestvovao u njegovom kreiranju. Stvarno, to bi mogao sa bilo kime ovde ko je bio. Ali ovo što se tiče hvala što ne dolazite, to je baš bio onako, baš je bio bomba. Pa jeste što se tiče pričanja o tome. Pa da. To ste hteli da postignete? Pa naravno. Jasno. To je to. Sad, vi ste, verovatno vi i još jedan čovek, ste jedini primjeri toga da u Srbiji može da postoji uspešan, ambiciozan i dobar menadžer što se tiče kulture i umetnosti. Moje pitanje je, da li je moguće, zašto nema više, to je prvo pitanje, i drugo, da li je moguće napraviti
naravno sve te male korake o kojima ste pričali, a da li je moguće i kako napraviti nešto poput Beogradske filharmonije u Vršcu, Leskovcu, gde god, u manjim mestima Srbije? Pa znaš šta, prvo pitanje zašto ih nema više, ja mislim da je to pitanje koje treba uputiti pre svih Mileni Dragićević-Šešić, koja već godinama predaje predmet koji se zove menadžment u kulturi i pri tome rutinski deli lekcije svima sa strane šta ko sve treba da uradi kako bi procvetala i kultura i generalno društvo. Odgovor treba da daju pre svega oni ljudi koji školuju te nove generacije. Šta ih uče ako je došlo na to da sam ja primer menadžera u kulturi, ja nemam dana školovanja u menadžerskom poslu, niti sam pročitao jednu jedinu knjigu o menadžmentu. Jedino što sam radio celog života je što sam pažljivo slušao ljude koji mi govore različite savete i neskromno mislim da imam nešto malo zdravog razuma i inteligencije i nisam generalno len čovjek. Tako da, to je pitanje, meni je jako žao što nema više naših mladih ljudi koji će predstaviti te uspešne primere i bukvalno smo sada nedavno razmišljali o tome da u okviru filharmonije, kao što postoji filhademija, da napravimo neku vrstu da li master klasa, da li prakse, upravo za one mlade koji žele da se bave menadžmentom u kulturi i da jednostavno deo onoga šta su naša znanja prebacimo na njih. Jer ono što je problem, verujem mi, mi kad hoćemo da uzmemo nekog novog ovde, imamo jako veliki problem zato što malo ko prođe zapravo ovu seriju razgovora. Eto, tako da to, mislim da je to odgovor, zaista mislim da je vreme da počnete da postavljate to pitanje onima koji školuju te nove generacije. Jer ti predmeti sada postoje na našim fakultetima, ne znam kojih sve, i problem je što mi imamo previše teoretičara. Eto, razumeš, napokon. Mi imamo previše ljudi koji, jer to ti je kao naši kritičari. To ti je neka vrsta švalera teoretičara. Oni sve znaju. I kako treba, i kad treba, i sa kim treba, i sve ostalo. Jedino, razumeš, oni tu sad objašnjavaju publici, muzičarima i dirigentu kako je bilo na nekom koncertu. Znači, nisam ja čovjek koji smatra da je to pravi put i mislim da jednostavno meri se samo rezultat. Nemaš drugi parametar uspeha sem uspeha. Apsolutno. Kao što uzgled bude rečeno, Dragutin Gostuški je pisao o tome, istorija umetnosti penuša od nepravednog gneva prema kritičarima koji nisu prepoznali nečiji talent. A istorija umetnosti isto tako ne prepoznaje kategoriju nerealizovanog talenta. I talent je uvek neko ko će da uspe da pronađe svoj put, kako će da se predstavi publici. I još jedna stvar koja je meni jako bitna, znaš, bez publike ne postoji umetničko delo, to je privatna zabava. Bombardovanje 99. Gde ste bili? Ovde. Šta su vam sećanja? Pa ja sam se plašio bombardovanja. Ja moram da ti priznam, nisam bio nešto naročito hrabar, ali nekako toliko stvari smo mi pregurali preko glave da jednostavno čovek preživi manje više sve. Evo te neke možda zvučne ili... Ba ne, nemam toliko dalje, ali znaš, nisam bio od one ekipe koja kao, wow, idemo sada, neprijatna stvar dosta. Postali ste menadžer i uz Aju Jung, verovatno jedini uspešni menadžer na ovim prostorima. Pored toga znam da i što ste uspešan menadžer, jako mnogo ste pomagali mladim ljudima, jako ste, i dalje pomažete, jako ste otvoreni za nove ideje,
ako se ne varam, i nove medije, nove forme i tako dalje i tako dalje. Dakle, vi ste primjer jednog apsolutno savremenog, u dobrom smislu, umetnika i čoveka. Moje pitanje je zašto ste vi ušli u politiku, koja može da bude motivacija i pretpostavljam da se vama i ranije nudili da uđete u politiku. Zašto ste ušli u politiku baš u prijateljstvu sa Srpskom naprednom strankom? Kao prvo, nisu mi nudili ranije. Ovo je bila prva ponuda da mi je neko ponudio da se bavim na operativan način politikom. Ali ima još jedna stvar, znaš, ja nikada u stvari nisam birao svoje profesije niti svoje pozicije. One su daleko više birale mene. Ja nikad nisam imao sad nekakvu ambiciju kao klinac da, znaš, hoću da budem ovo ili hoću da budem ono. Mislim, hteo sam da budem Hugh Hefner, ali realno sam shvatio relativno brzo da mi se to neće ostvariti, bez obzira na to što imam svilenu pidžamu. Ali, tako da, jednostavno, ja se ne plašim toga da me život vodi u različitim pravcima i kada se nađem na nekom mestu, ja se onda trudim da najviše što mogu uradim na tom mestu. Jer nisam ja planirao da postanem direktor Beogradske filharmonije. Nisam planirao da u jednom trenutku budem član žirija najgledanijeg šoua u tom trenutku. I gomila drugih stvari mi se tako desila. Nisam planirao da budem ministar kulture. Ali mi je bilo zaista interesantno da prvo u jednom trenutku je neko prepoznao ono što je bio rezultat rada, bio spreman u potpunosti da se nosi sa svim mojim manama mog karaktera i tako sam ušao u politiku. To je najjednostavniji odgovor. Ali, znaš, ima nešto što je još, ja mislim, jako bitno. To je život ipak je neophodno posmatrati mnogo šire nego što su samo profesije kojima se mi bavimo u jednom trenutku ili onom najbliži krug ljudi koji nas okružuje. Politika je nešto što je makar meni dalo mogućnost još šireg pogleda na složenost života i funkcionisanja. Jer, znaš, kada se baviš umetnošću, tu nema kompromisa. U umetnosti moraš da ideš apsolutno, ako hoćeš, i glavom kroz zid, ukoliko veruješ. A politika je upravo suprotnost onome šta je ta isključivost umetnika. Politika je umetnost kompromisa, umetnost dogovora. Tako da sa te strane ja se daleko udobnije osjećam u cipelama umetnika, jer tu jednostavno nemaš razloga da na bilo koji način se isključuješ iz onoga što je tvoj fokus. Tako da sa te strane meni je politika jedno potpuno dragoceno iskustvo. Da, ali vi ste bili, daj tako da kažemo, u istoj prostoriji, da? Vi ste bili u istoj prostoriji i radili ste sa ljudima koji, na primer, tačka gledišta naše ekipe, ono što oni rade, predstavljaju i njihovi rezultati, apsolutno kose sa onim što radite vi, predstavljate vi i šta su vaši rezultati. A ne, to da ti kažem nešto, to je upravo jedna od stvari gde ja ne mogu da prihvatim uopšte tu varijantu u odnosu na našu ekipu. Znaš, ja ne znam tvoju ekipu. Možda se tvoja ekipa, možda, ne, pa dobro, ja ti sad kažem, možda se tebi to kosi. Meni se uopšte ne kosi ni na koji način, zato što ja mogu da ti dam na konkretnim primerima onoga što moja ekipa politička u ovom trenutku radi za
kulturu ili za umetnost i da se to uporedi sa onim što je bilo ranije, da li to ide u dobrom pravcu ili ne. Znači, meni se čini da u politici ovde ima i suviše nečega što je emotivno i suviše nečega što nije bazirano na racionalnim osnovama, a politika je pre svega racionalna stvar. Tako da ako ti meni kažeš koja je to konkretno... Pa evo mogu konkretno da kažem koliko ja znam vi iznajmljujete stan. Da. Evo tako. Koliko ja znam vi nemate neku vikendicu na Maldivama ili tako negde. Pa dobro, ali Ne kako vozite da ti kažem, Bentley. to stvarno nije uopšte tema u ovom trenutku da bi na osnovu toga da li neko živi u iznajmljenom stanu ili ne se procenjivala bilo koja politička Ja ne vidim kako ste opcija. vi lično, pa je čak najbanalnije i financijski profitirali, ali postoje sad već veoma otvoreni primjeri toga kako ti ljudi ili njihovo okruženje finansijski profitira od toga što su oni na tim mestima. Slušaj, ti sada nekako hodaš po jajima ovako i pokušavaš nekako, ili me pitaj konkretno, razumeš, šta je to što hoćeš da čuješ odgovor na to pitanje i meni će biti to potpuno zadovoljstvo i druga stvar, znaš ovo je ekipa ili sve, znači ja smatram konkretno, evo Goran Vesić. Zna se šta je Čekaj, samo jednu stvar, znači pod jedan, znači ja smatram da je Vučić u ovom trenutku ubedljivo najbolja opcija koju ima Srbija i da je napravio jednostavno svojom politikom potpuno čudo. Ja nisam član ni jedne stranke, ne mislim da je to na bilo koji način nekakav sada moj plus ili da to bilo šta pokazuje, zato što ja apsolutno podržavam u ovom trenutku ono što je politika Vučića i SNS-a. Ja se ne plašim da to kažem. Dobro. Razumeš? I jednostavno mi se čini da je to moje pravo, razumeš, ako hoćeš da pričamo sada o politici, mi možemo da pričamo o tome, ali ne sada da pričamo na nivou pojedinačnih primjera, razumeš, ovog ili onog političara, nego od toga kako se određena politika reflektuje na kulturu i da li u ovom trenutku su neke stvari pokrenute koje su godinama bile u potpunosti začaurene. A pošto pretpostavljam da će tvoje pitanje ići, a šta je to što je... Ne, moje pitanje, ja sad imam drugačiju vrstu pitanja, ali završite misao pa ću da... Vidi, daj mi pitanje pa da... Rekli ste o tome da to što sadašnja vlast radi ili konkretno Vučić, sad ne sećam se pre par minuta, da je to mnogo bolje i mnogo više nego što se radilo u odnosu na ranije. Mogu da ti dam koje primere da ne bi bilo samo moj subjektivni osjećaj? Možete, naravno, da. Ja sam prihvatio to i verujem da je to tako. Evo, pogledaj, pa ne, da ti kažem, nema razloga da prihvatiš samo zato što sam ja to rekao. Ja vam verujem. Ali mislim da je ova priča ima mnogo će biti interesantnije ako stavimo par primjera. Evo, recimo, ti znaš da je Narodni muzej bio zatvoren u vreme Lečića, a Muzej savremene umetnosti, ako se ne varam, u vreme Bradića, i da su bili zatvoreni zapravo više od decenije. Ja znam da ja sam bio ministar od 2013. do 2016. godine. To je bilo vreme kada smo mi završili sve tendere i obezbedili kompletno, znači, budžete, radnici su ušli, jedan muzej je otvoren 2017. drugi 2018. Znači, nešto što je stavljeno kao jedna velika sramota, opravdano, je bila u potpunosti zatvorena i nije samo pitanje što su oni završeni, nego je bitno da je posle toga, recimo konkretno sa Marinom Abramovićem, uspostavljen jedan apsolutno standard koji treba audio-vizualne umetnosti u ovom trenutku da slede. Sa druge strane, ako gledaš šta su investicije u infrastrukturu u ovom trenutku kulturnu, ja moram da ti kažem da je priča koja je vezana za novu zgradu Beogradske filharmonije, ona traje od 2008. godine. Ili 2008. ja mislim, jer tada je bio Mehte sa scene, tada, ja znam se obratio publici, tadašnji predsednik Tadić je bio u publici i mi smo tada dobili čvrsta uverenja da će država Srbija stati iza toga da Srbija dobije
prvu koncertnu dvoranu. I od tada, on je pozvao tada Mehta svoje prijatelje, dolazio je Kalatrava ovde u Beograd. Izuzev obećanja i tapšanja po ramenu, mi nismo imali apsolutno ništa drugo. Stvar se pokrenula ponovo 2015. godine, posle razgovora Mehte i Vučića, i za ovo vreme mi sada se nalazimo u tome da je raspisan međunarodni konkurs za idejno rešenje Beogradske filharmonije. Umeđu vremenu smo završili kompletno sve ono što su i studije izvodljivosti, sve tehničke stvari, dobili smo zemljište, obezbeđen je budžet i mi ćemo na početku 21. veka raditi, prvi put raditi na tome da Srbija dobije prvu dvoranu koja će biti jedan od novih simbola. Kada će da počne izgradnja? Ma, izgradnja, vidi, ja mislim da mi možemo da počnemo izgradnju za recimo 1,5 godina od današnjeg dana, ali meni je tu potpuno neverovatno da se, znaš, odmah krene, a kad će da počne izgradnja, a niko se nije brinuo zašto zapravo 21. vek nemamo tu dvoranu. Mene to apsolutno brine i nemojte ovo moje pitanje da shvatite kao da ja glorifikujem vlade ili pre toga. Ja sam neko ko je bio u politici i ja volim da razgovaram na tu temu i ja pri tome nemam nikakav problem kada neko misli drugačije od mene. Ali evo, dao sam ti, možemo da idemo dalje. Znači, u vreme kad sam bio ministar, usvojen je uredba koja daje posebne stimulacije inostranim producentima koji ovde kod nas snimaju. Imaju iste te beneficije i naši producenti kada snimaju i pri tome u tom trenutku je budžet Filmskog centra Srbije stigao svoj istorijski maksimum. Dobro. Da li ti znaš evo da u ovom... konkretno pitanje, izvinjavam se, što prekid. Dobro. Da li ti znaš da u ovom trenutku se snima više serija nego što je ikada snimano ovde? Da su naši glumci, naši tehničari sve uposleniji nego ikada ranije. Ti vidiš to po produkciji koja dolazi. Ili, mogu ja dalje, ali daj pitanje da ne ispadne. Konkretno vezano je to za Filmski centar Srbije. Budžet se povećava. S jedne strane, možemo da govorimo da je to super, ali sistem Filmskog centra Srbije se ne menja. To su jedni te isti reditelji koji dobijaju pomoć države. To su jedni te isti producenti. To su da li sinovi nečiji, braća, to u većini slučajeva, sad nemam statistiku, ali ako pogledamo, mislim da neću puno promašiti ako kažemo da su u većini slučajeva to recimo studenti koji su završili fakultet dramskih umetnosti. Sa druge strane, kada pogledamo da li publika gleda te filmove, serija, i sami znate kako rejtinzi i gledanost što se tiče televizije skaču, može da bude ovo i ono, ali ako mi realno uzmemo i pogledamo da li je to dobro što oni rade i merimo reakcije publike, ispostavit će se da nije. Dakle, sistem nije promenjen, pare su date više, da li iz kojeg god razloga u to nećemo da ulazimo. Moje pitanje, ono o kojem sam ja govorio je drugo, da, ok, ja mogu to da shvatim, ali vi govorite o tome da čovek može da radi negde, ako sam dobro shvatio, manje ili da radi više nego što su radili prethodni. Ako se ne menja sistem, da, ako pozorište su i dalje poluprazno, ne zbog COVID-a, ako pozorište predstave ne idu na ozbiljne festivale, ako strani reditelji veliki ne dolaze ovde da rade i tako dalje, očigledno da na nivou sistema nešto ne funkcioniše. Dakle, Beogradska filharmonija, kao Beogradski festival igre, to je jedno što se tiče ekonomije, menadžmenta i tako dalje, to je jedna zdrava organizacija. Ona radi, ona može da funkcioniše i kada direktor ode, i dalje ona funkcioniše. Veliko je pitanje da li bi, na primjer, fudbalski klub Crvena zvezda funkcionisao da sad ode Terzić, no tako. I iz toga to je moje pitanje. Dakle, meni se čini da ste bili vi potrebniji njima, s obzirom na njihov ugled i na neke druge stvari koje ona rade, koje su negativne, da? Jer, recite da sam idealista, ali ja mislim da je Beogradu bitnija Beogradska filharmonija od Beograda na vodi. Da, vidi, da ti kažem, malo je suviše, po mom mišljenju, proširena tema i žao mi je što nismo ranije krenuli na ovo, jer ja sam mislio da ćemo kratko zapravo. Publika jako voli kada dođe do određenog sučeljavanja mišljenja, međutim, ajde da probamo ovako da
malo Rezimiramo. šira slika u celoj ovoj priči. Ti govoriš o problemu sistema, a ja mislim da je to problem Beogradske čaršije. Inače, naša i kulturna čaršija i medijska čaršija, ona funkcioniše kao duboko disfunkcionalna porodica, u kojoj svi znaju sve jedni o drugima, ali kompletno sav prljav veš ostaje iza zatvorenih vrata, zato što oni uvek pronađu nekoga kojim je odgovoran za sve. I u ovom trenutku potpuno je nebitno da li su oni pronašli da im je to Vučić ili je to neko drugi, oni uvek moraju da imaju dežurnog krivca u kome će se frljati potpuno, po mom mišljenju, floskulama, zato što taj sistem upravo stvaramo mi sami kao profesionalci. I tako da, ako u jednom trenutku, znaš, mnogi su se ljutili na mene kada sam ja rekao da li bi srpska kultura procvetala kada bi imala 10 puta veće budžete? Ja sam rekao ne. Ona bi možda imala 10 puta zadovoljnije kulturne poslanike, ali sigurno ne bi imala 10 puta kvalitetniji proizvod. Tako da u ovom trenutku, ako bilo ko ima primetbu na to kako funkcioniše srpska kultura, sigurno da ne treba da preskoči 10 koraka i sve i da traži krivca u Vučiću, nego treba da se drži onoga šta su prvo umetnički fakulteti, način kako se polažu prijemni ispiti na tim fakultetima, a to nikada nećeš naći. Jer je ovde sigurna kuća samo ako uzmeš i zapljuneš Vučića. Tu nemaš nikakav problem. Ali da kažeš za nekog od kolega da svi znaju da on prima kintu zato da bi primio nekog na fakultet i sve to se neće dogoditi. Država ne može da niti režira filmove, niti da pojedinačno dovodi, to je stvar da dovodi umetnike, to je stvar ljudi koji se nalaze na čelu određenih institucija. Znaš, a ovde inače, kako ti kažem, ovde ja sam se sa time suočavao i kada sam bio ministar, a i u međuvremenu. Mnogi ljudi se jako plaše da zapravo svog političkog neistomišljenika pohvale. Ti ćeš da vidiš, tebi će da zamere, Bog zna kako što si ti mene nahvalio, iako se po nekim pitanjima u politici ne slažem. Ali da ti rezimiram ovu stvar. Ja mislim, moje iskustvo, znači, sa Vučićem je da je on čovek koji apsolutno sistemski prepoznaje šta su stvari gde država treba da pomogne i da je to se pokazalo, znači, kroz i ove investicije, kapitalne investicije, to se pokazalo kroz budžete i filmskog centra, kroz budžete, ja se sećam kad smo uveli posle dugo vremena ponovo otkup dela savremene umetnosti koja je nastala u prethodnih 5 godina. To može da se vidi kroz projekat Gradovi u fokusu koji se upravo bavi onim što je decentralizacija. Da li je to nešto što je idealno? Da li je to nešto što može bolje? Uvek može bolje, ali ja nisam čovek koji voli koji može da odćuti kada se samo, razumeš, krene od toga da li ti je neko simpatičan ili ti nije simpatičan, da li nam se neko dopada ili nam se... Sve o svemu vi ne žalite. Ne, pa da... Smatrate da je to dobro iskustvo i... Ne samo da... Prvo mislim da smo uradili i pokrenuli neke stvari koje su zaista bile potpuno, kako da ti kažem, potpuno stale u jednom trenutku. Ono što se meni čini sada, to je da oni ljudi koji su osetili određene benefite od toga iz nekakvih svojih razloga, po mojom mišljenju, ćute i ne žele da se zameraju, jer ovde, zaista, ja sam to primetio, znači ovde, ako kažeš ono kao ja mislim da je ovo što radi Vučić dobro, mislim odmah će da te
Twitter i ovi odmah će da bude gomila, znaš, tako da ja mislim da sam ti na neki način dao odgovor na to pitanje. I, znaš, još jedna stvar, ja sam sad video, znači, nešto su, znaš, krenu i ljudi koji su, potpuno jasno opozicija, ako kažu nešto što je, znaš, kažeš, ovo vakcinisanje je dobro. Ovi ima odmah majčinu na Twitteru i na ovim drugim. Imamo malo tu povišenu dozu emocionalnosti, čini mi se, a nema razloga za time u ovom trenutku. Dobro. Ajmo ovako, onda ako može kratko. Šta su 3 najbolje stvari koje mislite da ste uradili za kulturu dok ste bili ministar? Ja mislim da su to ovi završetak tendera za Narodni muzej, Muzej savremene umetnosti, to što su radnici ušli unutra i jednostavno su pokrenuti ti radovi i jedan je završen 2016. drugi je 2017. godine. Mislim da je ova druga stvar koju sam pominjao, to je ove beneficije za uredba koja je za strane producente za vraćanje PDV-a i Filmski centar koji je zaista pokrenuo svoju ogromnu produkciju. Treća stvar bi mogla da budu ili ovi gradovi u fokusu ili ovaj otkup dela savremene umetnosti. Govorim o onim stvarima koje su imale svoj nastavak. Zato što greška je jako često naše politike u tome što ljudi gledaju samo ono što može da bude vidljivo odmah. A uspešna je ona politika koja daje rezultate kontinuirano. Znaš, jer ja se sećam recimo vremena kad sam došao tu i koliki je bio posao recimo da bi Srbija ušla u kreativnu Evropu. I ja mislim da je Vasiliju tada bila komesar u Evropskoj uniji sa kojom sam ja potpisao taj ugovor. Mi smo bili tada prva zemlja van Evropske unije koja je pristupila kreativnoj Evropi u punom svom kapacitetu. A u pitanju su upravo ogromni budžeti za koje naši ljudi treba da apliciraju i koje zaista pomažu u ovom trenutku. Tako da bilo je tu još dosta tih stvari na koje zaista mislim da je bitno što smo ih pokrenuli i što su oni nastavili, što su oni postali naša, kako da ti kažem, realno sada. Niko ne misli da je to sada nešto, ali su uhvatili u jednom trenutku korak sa nekim evropskim standardima. Šta je najveći neuspeh? Pa neuspeh je što nisam imao ni želje, ni strpljenja da objašnjavam šta radim. I mislim da kad se baviš politikom, ja nisam to znao, jer sam se uvijek držao onog principa upravo umetničkog, ti prvo sve uradiš pa će neko to da prepozna, to se u politici ne dešava. Tako da mislim da je to bila moja greška i što sam puštao da me stvarno kakvi džiberi napadaju potpuno neopravdano i što im nisam odgovarao, jer sam smatrao da jednostavno ministar ne sme da ulazi u tu vrstu, naročito ministar kulture, da ulazi u tu vrstu političkog folklora, ali onog trenutka kad sam prestao više nemam to ograničenje, tako da sa velikom radošću i zadovoljstvom odgovaram svakoj šuši koja smatra da će da dobije svojih par minuta slave time što će mene spomenuti. Šta je patriotizam? Pa vrlo jednostavna stvar. Pre svega da poštuješ svoju zemlju, pre svega da poštuješ ljude koji su ti sunarodnici. Ne znam da li ste upoznati sa time, ali glumice u Srbiji
i u pozorištu i na filmu zarađuju manje od glumaca. I veoma često žene reditelji plaćeni su manje nego muškarci reditelji. Vas sada ne pitam kao, mislim, vi niste ministar, da? Ali s obzirom da imate to iskustvo, da li bi to moglo da se reši nekim zakonskim načinom da prosto žene budu zaštićene, da zarađuju isto toliko koliko zarađuju i muškarci? Ja mislim da je to zakonski rešeno. To drugo, to nije pitanje, čak ni pitanje zakona, to je pitanje zdrave pameti i pristojnosti. I mislim, ako je to tako, to bi morao svaki od direktora pozorišta u Beogradu koji tako nešto dozvoljava u najmanju ruku da podnese ostavku sa Svevoljom Brajovićem kao predsjednikom Udruženja dramskih umetnika. Jer to je zaista stvar koja je meni potpuno neverovatna da se dešava, pogotovo u umetničkim profesijama, i zaista ja nikada nisam mislio da je to što to u Filharmoniji nikome ne bi ni palo na pamet da pomisli da je tako nešto moguće, da je to bilo kako dostignuće. I sad, vi niste bili ministar prosvete i obrazovanja, niti ste sada, ali me zanima vaše mišljenje. Dakle, postoje određene katedre ili određene profesije koje faktički ne postoje. Naprimer, kao katedra za kompoziciju na Fakultetu muzičkih umetnosti. Kako to izgleda? Znači, mi imamo državu koja izdvaja novac da tako nešto postoji, međutim, te kompozitore tamo ne uče da pišu, ne znam, muziku za filmove, za igrice, za reklame, za sve što je zapravo potrebno, a sa druge strane, mi nemamo dovoljno fondova i institucija koje mogu da poruče savremenim kompozitorima da njihove kompozicije. I onda faktički oni stvaraju generacije ljudi koji se verovatno osjećaju nepotrebno. Šta vi mislite? Kako bi takvi nekakvi problemi mogli da se reše? I da li postoji uopšte rešenje? Za početak, ja mislim da to sami studenti moraju da budu svesni toga i da se zaista izbore za svoju poziciju i da se izbore za svoje mesto u ne samo našem kulturnom životu, nego u ovom apsolutno ovoj kulturnoj bujici koja u ovom trenutku postoji u čitavoj Evropi i u čitavom svetu. Ja se slažem sa tobom da je to veliki problem, ali meni je čudan taj osjećaj da stalno neko drugi sa strane treba nekoga da prinudi da radi svoj posao ili da bude racionalan. A drugo, nisam ja tu baš dobar sagovornik, zato što ja sam se, brate, zamerio svima kojima sam mogao iz i moje branše i ove kulturne branše, upravo zato što sam mislio da treba da ispravljam svaku krivu drinu. Ja sam samo mali državni službenik koji vodi najbolji orkestar u ulici, meni je to u potpunosti dovoljno i u potpunosti me ispunjava. Dobro. Okupacija bioskopa Zvezda. Niste komentarisali to kao ministar, da li možete sada da prokomentarišete do prošle 6 godina? Mogu. Znači, to je jedan od onako najboljih primjera licemerja koji sam ja video tokom mog ne samo bavljenja politikom, nego nije u pitanju uopšte, nisu tu u pitanju, kako da kažem, čak ni ovi mladi ljudi koji su u tom trenutku činili, meni se to činilo kao pri tome dobra jedna marketinška akcija, ako se dobro sećam, za premijeru filma ove Turajlićke. Ja mislim da je ona to prva otvorila. Ne. Prošlo je puno vremena, tako da se zaista ne sećam, ali posle toga nije bilo... Ako se ja dobro sećam, ona nije ni učestvovala u tome, tu su bila ekipa mlađih reditelja. Ne, ali sama... Na čelu, da kažemo, Mine Đukić, koja je tada snimila film. Ne, ili je Mina Đukić, ne znam ko je bio, neko je napravio tu premijeru. Ja mislim da je to super i druga stvar, znači, apsolutno je legitimno da se mladi ljudi bune i sve. Meni je tu problem sa ovim zadušnim babama
srpske kulture u spektru od Gorana Markovića do ovog, kako se zvao, bivši direktor kinoteke, stao mi mozak. Jugoslav. Ne, Jugoslav od... Bože, stao mi mozak. Znam čoveka i poštovao sam ga nekada. Mi ćemo da googlamo i ovde će se pojavi njegovo ime. Čekaj bre. Ne, stvarno će ovde da se pojavi njegovo ime u animaciji. Da isečemo, ali... Dobro, Rale Zelenović. Koji su onda tu našli da lamentiraju na time, pri tome su ćutali i kad je privatizovan Beograd film, i kad je privatizovan Inex film, i kad su ti bioskopi se... Ali iskreno da ti kažem, zaista nemam... Prošlo je suviše vremena, ne osjećam čak ni nikakvu emociju kada se govori o tome. Naprosto, ja u potpunosti razumem mlade ljude, razumem i bilo čiju naknadnu pamet, razumem i da bilo ko ima, kako ti kažem, prepozna svoj politički prostor da bi nekoga napadao, ali za Boga, budite bar toliko pristojni da izguglate šta je u čijoj nadležnosti i da zaista privatizacija nikada nije bila u nadležnosti Ministarstva kulture, naročito ne 10 godina pošto se nešto desi. COVID godina. Beogradska filharmonija ne samo da je jedna od retkih institucija u Srbiji, nego generalno u svetu koja je funkcionisala tokom lockdowna. Bili su koncerti, bili su online emitovanja, sada imate još neke razne ideje. Da. Možete to sve da pomenete i da možda u tom kontekstu da mi odgovorite na ovo pitanje. Da li mislite da u trenutku kada se sve otvori, ljudi, s obzirom da su navikli već za godinu i po dana, možda manje kod nas, ali navikli za godinu i po dana da oni mogu bilo kako obučeni da sednu i na jedan klik da dobiju koncert, film, seriju, šta god. Da li mislite da će biti manje publike u koncertnim salama, pozorišnim salama? Ne, ja zaista mislim da što se tiče ove filharmonije, ja mislim da ćemo mi imati potpunu eksploziju publike, jer znaš, klik ne može da zameni aplauz i ta vrsta razmene energije koja se dešava između publike i muzičara na sceni, to je nešto što je neprocenjivo i drugo, sam koncert, to je i jedan socijalni događaj u kome se ljudi sretnu i pre koncerta i posle koncerta, tako da ja nemam nikakvu dilemu da će, što se tiče publike, to biti potpuni bum sada, jer nekako čitavo ovo vreme COVID-a većina institucija provodi umeđu vremenu. Ja nemam utisak da mi kao filharmonija radimo bilo šta umeđu vremenu. Mi smo napravili jedan potpuno novi koncept komunikacije koji ima manji broj ljudi u sali, ali zapravo nas sa snimcima ovih koncerata koji se emituju na najrazličitijim mestima, nas sluša tokom nedelje milionski broj slušalaca, ali jedva čekamo naravno da se vratimo u koncertnu dvoranu. Da li vi gledate Netflix? Ja više gledam HBO. Ali gledate? Da. Šta mislite koliko, recimo pitanje je opet COVID godine, gde su mnoge države prešle na mnogo razvijenije plaćanje karticama, dostave. Šta mislite koliko je to kod nas prisutno i recimo vaša generacija ili oko vaše generacije, koliko su oni, koliko njima zanimljivo uopšte takve nekakve nove stvari kao što su Netflix, HBO, Disney+. Ja mislim da je to, kako da ti kažem, samo to im je interesantno. Ja mislim da je to naprosto jedna nova scena na kojoj ako nisi, ništa ti ne vredi ova tradicionalno. Drugo, ja imam utisak da mi tu prilično držimo nekakav ritam sa drugim zemljama. Mislim, ja ne pamtim kad sam poslednji put otišao u samoposlugu, u neku veću nabavku, ja uglavnom sve naručujem online.
Tako da, meni se čini da smo mi tu... ali moram nešto drugo, moram nešto da otkrijem za tvoje gledalce, što ne znam da li znaju. Da, pazite ovako. Pošto od mene ćeš dobiti na poklon onu klapu za film, zato što to izgleda ovako. Mi ovde sednemo i sad, pošto ovaj intervju inače traje dugo, ako se čovjek malo i udrima, to nije nikakav problem, i on uradi ovako. I pri tome to svaki put vas trgne ovako. To je namerno. Razumeš, to je ono znak da kreće klapa, a i to je način da se uvek razbudiš. Nego šta je bilo pitanje? Ok, da li vi mislite da je moguća tako nekakva vrsta platforme za, ok, Srbija je premalo tržište, ali da kažemo za ljude koji pričaju srpsko-hrvatskim jezikom. Da li je mogući regionalni balkanski Netflix ili HBO? Pa ja mislim da prvo na HBO se već nalaze mnoge regionalne serije, kao platforma, ne znam da li je preambiciozno da se sada pravi neka nova platforma, ali mislim da je ovde pre svega pitanje kvaliteta koje ćeš da plasiraš na novu platformu više nego pitanje same platforme. A verujete da bi ljudi bili dovoljno zainteresovani za to? Pričamo o... Misliš kao gledaoci? Da. Pa ne znam, da ne gledaju neki određeni kanal koji je već tu. Ja sam malo skeptičan zato što postoji jedna određena vrsta uobraženosti ovih velikih jezika kada nešto dolazi iz manjih sredina kao serije. Ne znam koliko mi možemo da uspemo zapravo da njih zainteresujemo ako pričamo o našim serijama i o našim... Ja pričam o našim ljudima. Pa naši ljudi su toliko na HBO-u i na Netflixu da ja mislim da je interesantnije da jednostavno pravimo dovoljno kvalitetne serije koje će te platforme prikazivati. To mi se čini kao nekako jednostavniji put. Isto kao što ne razmišljamo o tome da naši muzičari ili filharmonija treba da pravimo svoju posebnu platformu da bi se negde plasirali, nego treba da imamo toliko kvalitetan proizvod da se plasiramo na sve ove već sada postojeće platforme. Jasno. Šta je u datom trenutku najveće kulturno reprezentativno u svetu blago Srbije? Šta je, samo još jedan put, izvini, u datom trenutku, malo sam se stvarno već, ljudi moji, je ovo kao bitka za Moskvu. 6 sati, razumeš? Šta je najveće? Samo 3, izvinjavam se. To je ono blic pitanja. Ne, ali možete kratko. Šta je u datom trenutku najveće kulturno reprezentativno u svetu blago Srbije? Ne znam. Dobro. Svi fudbaleri maštaju da postanu prvaci sveta. O čemu maštate vi? Ne znam. Ne, šalim se, izvini, ajmo, idemo još jedan put. Daj jer stvarno, daj da zapalim cigaru. Ne mogu pričati. A možete da pušite 2 sata. I u kadru, nije. Pa nema smisla. Šta znači biti dobar otac? Nemam odgovor na to pitanje. Inače mi ne idu, kako ti kažem, ova filozofska pitanja, kratki odgovori, aforizmi i slične stvari koje su uobičajene u ovim blic pitanjima. Blic! Ja pitam kratko, vi odgovorite kako god. Jugosloven ili Srbin? Srbin. Mehta ili Meta? Mehta. Da li se sećate kada je muzika zadnji put izazvala suze? Pa znaš šta? Pokušao da se setim da li bi muzika ikada izazvala suze. Meni se najviše dopada ono stanje kod Šuberta. Znači, to je ona vrsta poluosmeha koji nastupa u trenutku kada više nemaš suza. I za mene je to u stvari najjača emocija u muzici. Zvezda ili Partizan? Zvezda. 3 stvari koje vam se ne sviđaju u kulturi savremene Srbije.
sve mi se sviđa. Momentalno sam u nekoj potpuno budističkoj fazi i volim generalno i ljude, i životinje, i sve volim. Ali ne, sad ću da ti kažem šta mi se ne sviđa. Ne sviđa mi se, pre svega, nije to vezano samo za kulturu. Ne sviđa mi se čaršija, ne sviđa mi se licemerje i ne sviđa mi se konstantna poruka da ti je neko drugi za sve kriv. I ljudi zaboravljaju da onog trenutka kada uperiš prst u nekoga i kažeš on je kriv, 3 prsta pokazuju na tebe. Ivo Pogorelić ili Margita Stefanović? Ivo Pogorelić. Kada biste mogli nešto u sebi da promenite, šta bi to bilo? Naučio sam da živim sa svim svojim manama. Omiljeno mesto u Moskvi? Mala Gruzinska. Šta ne biste mogli da oprostite svoje deci? Deci moraš sve da oprostiš. Šta ne biste mogli da oprostite sebi? Tek tu sam jako široke, emotivno sladane, da vidi, je jedina apsolutno beskonačna ljubav koja traje do kraja života, to je ona sama prema sebi. I finalno, šta će biti posle smrti? Stvarno ne znam. Nagradna igra. Šta ste pripremili? Pa vidi, ja sam imao razne ideje, ali posle jednog, nadam se, konstruktivnog razgovora u kome si me ti ubedio, to je jedan CD koji je davno snimljen u Moskvi, ja ne mogu ni da se setim koje godine, pokušavam da nađem, 97. godine je izdao da imaju 3 sonate, Haydna, Schuberta i Prokofjeva, iz vremena kad sam ja još svirao klavir. Ljudi, verujte, ovo je fenomenalno. Dakle, sve već znate, treba da nas zapratite, stisnite zvonce, ako vam se sviđa, delite. Ovaj CD će dobiti najoriginalniji odgovor na koje pitanje. 2023. godine, ali tako je 100 godina Filharmonije? Da. Dakle, mi smo danas pričali o sloganima koji su bili prilično provokativni, ali su ipak imali neku negativnu emociju u sebi. Predlažemo vam da osmislite slogan za 100 godina Filharmonije, koji će biti pozitivan, ali provokativan. Svoje odgovore ostavljajte u pinovanom komentaru sa time kodovima. Najoriginalniji, najduhovitiji ili najzanimljiviji odgovor će dobiti ovaj divan poklon. Ivane, hvala vam. Vidi, ako nam se dopadne slogan, nije isključeno i da ga upotrebimo, jer 2023. je stvarno početak našeg drugog veka.